Evo šta smo izdvojili za ovo izdanje. Dužnosti mene i mog teatra. Najlepše vam hvala na razgovoru. Hvala vama. A vama, poštovani gledalci, preporučujemo predstavu Titan Dronik u režiji Igora Vuka Torbice i ostala ostvarenja sa repertoara ovogodišnjeg Šekspir festa. Najlepše hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Srbije. Vreme je bilo da dođe u svoj grad. Ko je stigao u Beograd, ali i kakvim je zvukom Beograd obeležio Svetski dan muzike, otkrivamo u Kulturnom dnevniku koji upravo počinje. Ja sam Ivana Milenković, ostanite sa nama. Najlepše vam hvala na razgovoru. Hvala vama. A vama hvala na pažnji. Gledali ste Kulturni dnevnik. Ostanite uz program Radio Televizije Srbije. Polje niskog vazdušnog pritiska. Polje niskog vazdušnog pritiska. Dana usloviće oblačno vreme, neće doći do razvedravanja. Povremeno se prognoziraju i obilnije padavine. Temperatura u Srbiji biće ispod prosečnih vrednosti za poslednje junske dane. Ja sam Ivana Milenković. Dobrodošli. O čemu je reč? Kako se zove? Najlepše hvala na razgovoru i s nestrpljenjem očekujemo 10. jubilarno izdanje Festivala Krokodila. Gledali ste Kulturni dnevnik. U ime ekipe koja je realizovala emisiju zahvaljujem na pažnji. Srbije smena sunca i oblaka. Srbije smena sunca i oblaka. Satima tek ponegde će usled lokalnog razvoja oblačnosti biti uslova za kratkotrajni pljusak. Stiže topliji vazduh sa zapada i jugozapada Evrope. U pojedinim delovima Srbije temperatura do 31 stepen. U četvrtak još malo toplije uz više